Kada je opštinska biblioteka u Kovačici ponovo počela sa radom, od kada su mogli ponovo da pozajme knjige na čitanje njeni korisnici, a isto tako i da koriste druge usluge biblioteke, govori direktor ove kulturne ustanove Slobodan Stevanovski. Opštinska biblioteka Kovačica je institucija opštine Kovačica, tako da mi smo dužni da poštujemo preporuke pre svega štaba za vanredne situacije, a onda po hijerarhiji i ostalih institucija mi smo pod nadležnošću i gradske biblioteke u Pančevu što se tiče stručnog rada, znači matične službe i narodne biblioteke. Znači mi se trudimo da u potpunosti poštujemo sve ono što krizni štab opštine Kovačica preporuči, a i što se tiče stručnog rada ono što nam nadležne matične institucije preporuče. Mi smo počeli da radimo prošlog ponedeljka i u skladu sa tim preporukama radimo ograničeno sa korisnicima od 9 sati do 14. Ostatak radnog vremena se dezinfikuje materijal pošto je utvrđeno da postoji potencijalna opasnost od kontaminacije bibliotečke građe. Znači, mi poštujemo propise koje nam je dala Narodna biblioteka Srbije, dezinfikujemo po ovom propisu kako treba. Znači, knjige koje se danas vrate ne izdajemo u roku 24 sata, držimo ih na suncu, plastični delovi se dezinfikuju natrijum hipohloridom i smatramo da je mogućnost zaraze kontaminacije smanjena na minimum, ako ne na sasvim na nulu. Što se tiče ostalih usluga, prinuđeni smo da ograničimo u skladu sa površinom koju imamo. Moguće je da se koristi usluge elektronske čitaonice. Mi imamo tu 4 računara za korisnike, ali sme da se koristi u jednom trenutku samo jedan računar. Znači, u jednom trenutku može jedna osoba da sedi, ograničena je jedino tim radnim vremenom sa korisnicima. Od 9 do 14, znači može da sedi koliko želi, može da se štampa materijal, da se narezuju diskove i već šta je sve potrebno. Znači, opet se tu primenjuju mere predostrožnosti. Potrebno je naglasiti da korisnici su sami dužni da brinu o ličnoj zaštiti, znači ako je potrebno da nose masku, da nose, da koriste rukavice, a mi ćemo svakako dezinfikovati tastaturu, miš, uopšte taj radni prostor će biti po propisu zaštićen. Šta za opštinsku biblioteku znači kada se kaže, citiram, nastava grada u striktno poštovanje svih preventivnih mera? Koje su to mere u pitanju? Pa evo ovako, mi kao opštinska institucija, mi smo dužni da budemo servis građanima opštine Kovačica. Znači, u tom smislu mi smo dužni i da im pružamo usluge, ali i da im pružimo maksimalnu zaštitu koliko je to u našoj moći. Preporučeno je da se obezbede dezinfekcione barijere, mi smo tu postavili, znači, rastvor natrijum hipohlorida, rastvor dobijamo u javnom komunalnom preduzeću. Smatra se da je to u ovom trenutku najpouzdanije dezinfekciono sredstvo. Što se tiče ostalih sredstava dezinfekcije, tu je alkohol 70% za plastične delove, DVD, publikacije za tastaturu, za miš, a imamo i rastvor također natrijum hipohlorida koji je predviđen za nameštaj, odnosno za radnu površinu koja se koristi. Znači, mi ćemo se truditi dokle god bude potrebno, dokle god krizni štab ne kaže drugačije, mi ćemo ove mere predostrožnosti gledati da poštujemo u potpunosti.